Poštovani gledalci, dobroveče i ovog petka na programu Radio Televizije Novi Pazar gledate emisiju DNK. Ja večeras imam gosta koga bih nazvala 3 u 1. Vidjet ćete o kome se radi, ali na samom početku bih želala da zahvalim specijalističkoj ordinaciji Hajrović koja me je pozvala i dala ekskluzivno pravo da snimim ovog mog gosta, doktora 3 u 1. A sa njim ćemo pričati na veoma zanimljive teme. Sigurna sam da će naše gledalce zanimati ono što ćemo mi večeras pričati i na koje teme razgovarati. A moj doktor i gost 3 u 1 je docent doktor Branislav Trifunović. On je načelnik klinike za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju Univerzitetske dečje klinike Tiršova, specijalista dečje hirurgije i specijalista plastične hirurgije. Dobroveče. Dobroveče i dobro mi došli. Hvala. 3 u 1. Jesam dobro, Jare? Ne, ne sam ovo za 3 u 1. Meni je zaista veoma drago što imam priliku da vas ugostim i da zahvalim naravno i vama što ste izdvojili vreme da budete gost moje emisije koja je inače edukativnog karaktera u kojoj pričamo na sve zdravstvene teme i ja sam sad rešila da vas iskoristim pa da popričamo o vašoj struci, šta vi to sve radite, a radite i plastičnu i rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju, ali na početku našeg razgovora da se baziramo na ono što je vaša uža specijalnost. Velika mi je čast da budem vaš gost. Evo, Novopazarci pa i svi oni iz našeg regiona ljudi su sada počastvovani, da tako kažem, ukoliko imaju nekih zdravstvenih problema kod svoje prvenstveno dečice koje su pre mogli jedino da reše upravo u Tiršovo i sada mogu to ukoliko ima onih koji ne mogu da čekaju taj red i listu čekanja da vas imaju ovde i iskoriste vaše prisustvo, a da ih malo bolje upoznamo šta to znači i šta vi to radite kada su deca u pitanju. Koje su to sve oblasti? Pa, prevashodno to su oblasti iz dečje i plastične hirurgije, gde mi se bavimo velikom dijapazonom obolenja i poremećaja kod dece, kako urođenih anomalija, tako i stečenih problema koje se razvijaju tokom života. Prevashodno mi jesmo specijalizovani na Univerzitetskoj dečjoj klinici za lečenje urođenih anomalija kao što su rascepi usne i nepca, zatim anomalije šake, druge anomalije glave i vrata kao što su lateralne medijalne ciste vrata, kao što su klempave uši, čak i takve stvari, drugi deformiteti i tako dalje. Sa druge strane, vrlo smo specijalizovani za hirurgiju šake, znači deca se često rađaju sa spojenim prstićima, nedostacima nekima i tako dalje. I tu baš imamo veliki broj pacijenata iz te oblasti. Treća velika oblast kojom se bavimo jesu vaskularne anomalije, kao što su hemangiomi, kapilarne anomalije, venske anomalije i tako dalje. I vrlo smo specifični po pitanju lečenja tih vaskularnih anomalija, zato što smo jedina klinika praktično u istočnoj Evropi koja može da priušti sebi lečenje dece laserima i to u opštoj anesteziji, odnosno u analgosedaciji, i na taj način da praktično tretiramo decu i lečimo ih u vrlo ranim životnom dobu, što nisu u stanju nijedna druga bolnica praktično u istočnoj Evropi i ima svega nekoliko bolnica u Evropi koje imaju tu mogućnost da tretiraju tu malu decu, a da to ne bude bolno po njih i ne bude traumatično. Tako da, zaista, to sa ponosom mogu da istaknem tu našu prednost u odnosu na druge bolnice. Također se bavimo i lečenjem drugih teških povreda, recimo i opekotina i tako dalje. Da, i odličan je tim sa vama koji radi, to smo malo pričali i pre emisije, da zaista imate dobar i uigran tim koji, bukvalno mogu da kažem, može da se meri sa najvećim svetskim lekarima, ako niste čak i na prvo mesto, kao što rekli ste. Pa jeste, imamo sjajan tim lekara na samoj klinici i zaista svi su, naši lekari su svi edukovani što se tiče lečenja svega ovo što sam malo pre pobrojao i zaista radimo na jednom vrhunskom nivou, tako da možemo da kažemo da gde god odemo u svetu možemo da se pohvalimo zaista dobrim rezultatima i velikim brojem pacijenata, jer zaista to je par hiljada pacijenata godišnje koji se leče samo kod nas na odeljenju
pogotovo što se tiče laserskih tretmana, da imamo trenutno možda i najveći broj pacijenata na svetu što se tiče lečenja dece laserima. Tako da, eto, sa ponosom mogu da istaknem i da poentiramo na tom. Takođe, jako veliki broj dece sa rascepima usne nepca se leči i kod nas. To su teški poremećaji koji zahtevaju više operacija i mogu da kažem da smo zaista i u tom aspektu jako, jako uspešni i da je sve veći i veći broj pacijenata kako iz Srbije i tako i iz celog regiona dolazi kod nas na lečenje ovakve stvari, pa iz dalekih zemalja, da ne nabrem sada, ali imamo veliki broj pacijenata i ne biste verovali odakle se. Da, da. Kada ste već pomenuli da se radi čak i od rođenja dece koje se rode sa nekim alomanima, koliko otprilike starosti ste imali decu kojima ste radili i da li to sme ili vi preporučujete da se recimo neki takav zdravstveni problem malo odloži za neko vreme kada ono, kažemo, jednu, dve, tri godine. Da li postoji tu nešto što vi morate odrediti kada neka intervencija može da se odradi, hiruška, laserska? Apsolutno, znači za svaku intervenciju koja se radi u hirurgiji, inače uvijek postoji neki, što mi kažemo, tajming kada je to idealno vreme da se uradi, najbolje vreme. Ali mi se trudimo da ispunimo i da budemo u rokovima, tako da naše dece ne trpe u tom smislu da i se odlažu intervencije i tako što je moguće više. Koji vam je bio najmlađi pacijent? Pa imali smo jednom prilikom bebicu koja je imala 570 grama i je rođena je tek u četvrtom ili petom mesecu života. Imala je jednu sepsu i izvukla se iz toga. Kao posledica te septičnog stanja bilo je došlo do nekroze kože poglavine na glavi i Boga mi smo morali da uradimo transplantaciju kože da bismo to pokrili i hvala Bogu, eto, dečak je danas živ, zdrav, trčka tamo, igra se, dolazi na tretmane i tako dalje. Odlično. I moguće je i takve stvari gledati. Malopre ste pomenuli da ima dosta i zahtevnih operacija, odnosno intervencija koje se ponavljaju više navrata. O kakvim slučajevima je obično reč? Da li recimo neku intervenciju koju odredite mora ponovo ti hiruški zahvat kod nekog problema da se obavi ili pa ne, to nije čest primjer? Pa ne, uglavnom su ti ponovni tretmani, uglavnom kod lasera, kod laserskih intervencija i to na ovim vaskularnim anomalijama, jer nije moguće te vaskularne anomalije ukloniti jednim laserskim tretmanom. Već se ponavljaju, često to ide, najčešće između 5 i 10 tretmana je potrebno da bi se tako nešto odradilo i uklonilo, mada imamo i kod dece kod kojih se to brže završi, a imamo i kod kojih, Boga mi, i veći broj tretmana bude. Da, evo, ovo ujedno može da bude i prilika da dok naši gledalci sada slušaju ovu našu i vašu priču, koji nisu možda znali da vi ordinirate ovde u ordinaciji Hajrović, da vas potraže i potraže savet od vas ili da im odredite, jer čini mi se da je nekako lakše da vas pronađe ovde nego da se izlažu i trošku i putovanju do Beograda i sve nekako bude lakše. Pa jeste, to jeste bila ideja kad smo pravili neki dogovor. Pošto u ovom regionu imamo dobar, veliki deo pacijenata, dolazi nam inače u Beograd iz ovog regiona i onda bilo je sasvim logično da možda ne moraju oni svi da dolaze za Beograd, već da omogućimo da i u ovom gradu imate mogućnost da se tako i deca i odrasli dobiju neke opcije koje do sada nisu imali. E sada kada sam rekla da ste vi 3-1, pomenuli smo tu i rekonstruktivnu hirurgiju. Ajde malo da nam objasnite šta to znači. Šta je to rekonstruktivna hirurgija? Šta ona podrazumeva? Pa, rekonstruktivna hirurgija je jako širok pojam. Znači, sve ono što bi trebalo da imate, a nemate, onda radite rekonstruktivnu hirurgiju da biste imali to. A šta je to? Šta je to najviše? Recimo, to su rascepi. Rascepi usne, rascepi nepca. Gde vi imate rascepinu usnu, rascepinu nepce, znači, rodi se dete koje nema ni usnu, ni nepce i u tim situacijama mi moramo da rekonstruišemo, recimo, gornju usnu da bi tom detetu omogućili da odmah da jede, da pije, da doji, da u kasnijem periodu da priča i tako dalje. Ista priča je, recimo, i sa nepcem ili tako dalje. To je sve neka vrsta rekonstruktivne hirurgije. Sve te anomalije, druge anomalije koje sam i pobrojao, anomalije šake isto, recimo, često imamo decu koje se rode ili bez nekog prsta ili sa spojenim prstima i tako dalje.
pa treba napraviti u stvari da ta šaka liči na nešto, to je opet rekonstruktivna hirurgija i tako. Ima mnogo tih stvari, povrede teške, gde dolazi do nekih delova koji posle toga nisu funkcionalni, uspostavljanje funkcije tih delova, recimo šake, ruke, noge. Mi često učestvujemo u takvim intervencijama i praktično rekonstruišemo ono što fali i što nedostaje. Ali vi tu rekonstruktivnu hirurgiju upotrebljavate i kod odraslih, ne samo kod dece? Apsolutno. Šta je to kod odraslih? Da li je to nešto, može biti posle neke saobraćajne nezgode ili šta već? Recimo, šta bude? Recimo, odstranje neki deo mišića u toj nesreći, kako onda vi to... Sve da može da funkcioniše nakon toga normalno. I da to napravite kao što je bilo. Da, sad morali biste zvoliti da ovo bi sad mogli da pričamo jako dugo o tome kako neki mišić rekonstruisati i tako dalje. Radi se na ili se direktnim uspostavljanjem funkcije, direktnim spajanjem, ako ne, često se radi transplantacije mišića, prebacivanje da bi se uspostavila neka funkcija i tako dalje. To je pogotovo važno kod šake, recimo. Prebacivanje tetiva nakon povrede. E kad kažete prebacivanje, recite mi kako to? Pa recimo, preusmeravate neke tetive sa jednog dela na drugi deo, sa jednog prsta. Koji neće škoditi za funkcionisanje tog tela. Koji neće oštetiti funkciju jednog prsta, a omogućit će funkciju recimo drugog prsta, koji nema tetivu i ne funkcioniše. A da li recimo ako se desi nekom u nekoj nesreći ili se povredi da recimo skroz izgubi recimo prst na nozi, na ruci, da li tu možete da... Imali smo prilike da radimo... davno je to bilo, ali jednu devojčicu, koja danas je devojka već, koja je nakon teške povrede ostala bez ruke praktično. I mi smo bili prinuđeni da vratimo ruku, rekonstruišemo celu ruku. I da funkcioniše? Funkcioniše, ne u 100%, ali dobro, da je uglavnom funkcionalno i može mnoge stvari da uradi to. To je nešto otprilike kao za koleginicu Deusa, tako nešto, jer ona je u mnogome uspela, zaista, imala je jak povred. E, dobro, 3 u 1, sad smo dve stvari ispričali, ono je, čini mi se, sada najzanimljiviji deo. E, kad je ta estetika u pitanju, šta tu sve može da se odradi? Znači, u ovom trenutku sve što se spada u okvir estetske hirurgije, u smislu upravo to ovoga o čemu ste vi pričali, moguće je praktično uraditi i ovde kod vas sada, kad u ordinaciji Hajrović uzme neku moju pomoć, ili čak i bez moje pomoći, mlađa ekipa je tu, tako da zaista veliki deo estetskih zahvata možemo da uradimo ovde. Pogotovo koje se rade u lokalnoj anesteziji ili nekoj analgesedaciji, to je moguće izvesti. Laserske procedure takođe, onda sve ono što podrazumeva primjenu filera, botoksa i sve ostalo, tako da se apsolutno sve možemo da uradimo i u ovoj ordinaciji i radimo to, tako da za sada uspešno vrlo i mislim da će to je jedna oblast koja inače i u svetu je sve više, što kažu, demanding i zahtevna i ljudi zahtevaju i traže to. Tako da u ovom trenutku, eto, sad imamo jednu ozbiljnu opciju da to može da se uradi i u Pazaru. Ova ordinacija specijalistička ima i jedan aparat, laser, koji, kako mi je doktor objasnio, je prvi u ovom regionu. O kakvom se laseru radi i šta sve njime može da se postigne? Pa evo, ja mislim da je ovo tek prvi laser u nizu lasera koji bi trebao da proradi u ovoj ordinaciji. A u pitanju je CO2 laser koji ima jako širok dijapazon patologije koje možemo da tretiramo sa njim. Prevashodno on ima dve velike opcije koje možemo da koristimo. To je da se koristi kao hiruški laser, u smislu da može s njim da se uradi hiruško sečenje, jedno vrlo precizno, lepo i hiruško sečenje kože i svih onih tumora ili promjena na koži koje postoje. I samo primjena tog lasera je mnogo olakšao u stvari i lečenje i zarastanje i proceduru i sam tretman, zato što praktično radi se u lokalnoj anesteziji, uklanjanjem te promjene, vi završavate posao, nema konaca, nema previjanja, nema skidanja konaca, nema, praktično ostavlja se to otvoreno, to zarasta spontano, ožici su značajno manji u odnosu recimo na klasičan hiruški metod, tako da
To je vrlo ozbiljna opcija koju pruža ovaj laser i koja i u svetu i kod nas se primenjuje već veliki dugi niz godina. I tako da, hvala Bogu, evo sad stiglo i ovde, pa mislim da je to jedan od dobrih stvari u ovom regionu, da imate opciju i tu da možete na taj način da uklonite neke stvari koje vam smetaju i koje mogu biti vrlo ozbiljan estetski problem. A sa druge strane, ovaj laser ima drugu opciju koja se primenjuje kod svih u tretmanu, najčešće ožiljaka, ali i za neke druge stvari kao što je obnova i zatezanje kože, rejuvenacija kože, podmlađivanje i tako dalje. To se zove frakcioni laser i to je drugi deo na ovom laseru. Frakcioni se zove zato što se laserski snop deli i koristi se kao neka vrsta iglica koje probadaju kožu ili odnosno ožiljem površine i tretiraju na taj način, tako da dolazi do cepanja kolagena i remodelacije kolagena i na taj način uspostavljamo jednu lepšu estetski moment, je značajno bolji nakon tih tretmana. Praktično nije otvorena hirurgija, znači dođete, uradi se tretman, posle toga ste slobodni, možete da funkcionište normalno, praktično niko ne može ni da primeti da je bilo šta rađeno osim vas koji znate. Tako da je jedna vrlo elegantna metoda, vrlo uspešna, rezultati su fantastični. Tako da, zaista... Jeste li već ovdje imali nekih intervencija na tom srodu? Kako ne, imali smo, već smo počeli da radimo i evo, Boga mi, lep broj pacijenata već odrađen na taj način i mislim da su vrlo zadovoljni. Dobar deo te pacijenata je bio i dolazio kod mene u Beograd, tako da, evo, pošto imamo sad opciju i ovdje, tako da su oni počeli dolaziti ovdje, tako da, zaista... I zarad zdravlja i zarad estetike. Tako je. Je li tako? Tako je. Tako je. Da li možda, doktor, ima nešto što bismo još dodali na ovu temu, a da smo preskočili, da vas ja možda nisam pitala? Da, htio sam da kažem, druga opcija jeste ne samo tretmani ožiljaka, već jako bitan moment je ta rejuvenacija kože. U današnje vreme svi želimo da izgledamo lepše, mlađe, da smo zatignuti, da nemamo ovo, da nemamo ono i ovo je pravi laser za te stvari, zaista. A da ne radi hiruški nož, da nisu velike intervencije. Da idemo protiv vremena, jel tako? Taj nam laser pomaže. Taj laser izuzetno pomaže i do momenta da može da se uradi praktično laserski facelift, odnosno klasično, to je jedna teška intervencija koja se, kad se radi hiruški, dosta zahtevna i za hirurga i za pacijenta sa laserom, preventivno, a i praktično terapijski vrlo lako može da se postigne taj efekat koji je približno hiruškom efektu nakon ove operacije. Eto, ja bih možda samo da izdvojim, vi bolje od mene znate šta sve može sa tim laserom da se uradi, ali da napomenemo, to će najviše interesovati naše gledalce, da izdvojimo to lasersko sklanjanje kapaka, jel da, to mahom zatraže, a upravo taj laser to može njeme da se obradi. Taj laser jeste, on može da se koristi za zatezanje kože kapaka i može da se koristi za uklanjanje borica oko kapaka i na kapcima. I zaista jako lepe efekte možemo postignuti na tome bez neke dodatne hirurgije. Naravno, kad imamo veliki problem sa velikom količinom kože ili masnog tkiva koje se nalazi ispod mišića i ispod kože, onda nije dovoljno to i onda moramo hiruški, klasično hiruški. Tako da, ovo je neka vrsta preventivnog izbjegavanja te hirurgije ako se na vreme uradi. Ako smo zakasnili već, onda nažalost ostaje samo hirurgija i nije nažalost. I to je sad vrlo uznapredovalo lečenje metoda koje mi primenjamo i ovde i to dosta smo radili takođe. To je metoda koja je jako, jako usavršena i vrlo brzo dobijete jako lep rezultat što se tiče kapaka. Da, i onda kada ustaje laser, dodamo još pomalo nekom iglicom nešto, neki botoks, neki filer, malo usnemo, a onda smo stvarno... Onda smo stigli. Onda smo stvarno top. Postigli ono što je, onda smo top, jel da? Jeste. Dobro. Doktore, ja mislim da smo pomenuli sve ono što je bilo bitno za naše gledalce da čuju i da saznaju da vi dolazite u Novi Pazar i da imaju, eto, mogućnost da dođu do vas. Sve što treba, apsolutno može i
možemo, sve što možemo završimo ovdje, što da ne, mislim, može da se završi ovdje, ne mora da se ide u druge krajeve zemlje i u Beograd ili ne znam ja gde, tako da mislim da... Da kažemo da su stručnici ovdje, upravo poput vas, da ne moraju ovakve intervencije tražiti u Turskoj, kao što često nešto nekako s našeg kraja više veruju u stvari nekako, kao da je tamo nešto bolje, u stvari preskaču naše vrhunske stručnjake i evo da ih ja pozovem da kažem, evo vi ste ovdje, neka probamo. Da probamo da razuverimo, da imamo i mi. Jeste, jeste, evo vi ste jedan primjer. Jeste, apsolutno, mislim, u ovom trenutku sve što može u Turskoj da se uradi, može ovdje možda i bolje da se uradi, tako da što se nas tiče, stojimo na raspolaganju svakako. I što se tiče operacije nosa, i što se tiče drugih rekonstrukcija, faceliftova, svega ostaloga, apsolutno, naši stručnjaci su vrhunski, naša plastična hirurgija je vrhunska i apsolutno smo u nivou kakav je i, ajde kažemo, poredimo se sa Turskom, ali i sa drugim zemljama, tako da, i čak i na višem nivou. Tako da, apsolutno ne vidim razlog da bi pacijenti... Da ih zadržimo mi, da oni provere ove naše informacije i priče koje smo večeras u ovoj emisiji rekli. Doktore, ja vam zahvaljujem što ste bili gost moje emisije DNK. Nadam se da ćemo i mi sarađivati u buduće kad god ima nekih novina i svega onoga što bude naše gledalce interesovalo, a da je novina, možemo slobodno da ustupimo prostor u ovoj emisiji, jer naši gledalce uvek nekako su ove teme koje ih zanimaju. Dakle, docent, dr. Branislav Trifunović, bio moj gost, on je načelnik klinike za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju Univerzitetske dečje klinike Tiršre. On je specijalista dečje hirurgije i specijalista plastične hirurgije. I naravno, ono na kraju, kao što ja volim da kažem, do sledeće emisije, ostanite nam zdravi. Prijetno.